Nebojša Đorđević, poljoprivrednik u Davidovcu, počeo je sa setvenim radovima. Obrađuje oko 12 hektara zemlje, od čega je samo 3 hektara u njegovom posedu. Sledio je savete stručnjaka i na vreme je počeo sa radovima, uprkos nedostatku vlage u oraničnom sloju. Zemlja se, njiva se, znači parcela na drugačiji način ne može pripremiti osim podrivačem. Plug klasični mora da čeka kišu, a kiše će biti ko zna kad. Ako bi se ja odlučio da čekam kišu, pa da posle kiše krenem sa oranjem, s obzirom na površinu, ko zna kad bi stigao, promašio bi te setvene rokove optimalne, tako da sam se odlučio za ovu takozvanu redukovanu pripremu i nadam se, a i u stvari nije ovo prvi put da radim ovu redukovanu pripremu zemljišta, radio sam to već nekoliko puta unazad ovih godina i ne razlikuju se, što se tiče prinosa, nema razlike u prinosu, znači da li je redukovana obrada ili je klasična obrada sa plugom. Ono što planira je setva i drugih strnih kultura, jer ima farmu sa više od 60 ovaca, za šta mora da obezbedi stočnu hranu. Kada je reč o semenskom materijalu, dugogodišnje iskustvo pokazalo je šta je najisplativije. Mi većina ljudi tako radi, ja ipak mislim da su domaće sorte malo za nijansu, ne mogu da kažem kvalitetnije, ali bolje prilagođene ovim našim agroekološkim uslovima ovde, tako da ipak mislim da ove naše domaće sorte pšenice za nijansu su uspešnije po pitanju prinosa ovde kod nas nego ove strane sorte, stranih semenskih kući. S obzirom da setvu obavlja na većoj površini očekujući visoke prinose, primenjuje kompletnu agrotehniku. Tako će poslušati savete stručnjaka o primjeni mineralnih đubriva, iako na ovdašnjem tržištu nema specijalizovanih sa većim procentom fosfora. Onda preostaje da pripomogne i priroda, koja ove godine za ratare nije bila darežljiva, jer je prinos pšenice potpuno podbacio zbog velike količine padavina.